Talent Republika večeras podržava jednu lepu i nadamo se korisnu akciju. Desko, mi si dobar. Dobrodošao. Centar za nenasilni otpor pokrenuo je akciju Taš je naš sa idejom da skrene pažnju javnosti na najblaže rečeno očajno stanje nekada najlepšeg simbola Beograda, stadiona Tašmajdan. U ovu akciju sem učenika prve i pete Beogradske gimnazije uključio se i veliki broj javnih ličnosti, a jedan od glavnih promotera ove lepe akcije je večeras sa nama. Dame i gospodo, višnja sa Tašmajdana, Neda Arnerić! Tišina sad. E, tako se to radi. Još to je lepo biti među mladima. Nedo, jeste videli na što liči Tašmajdan? Stvarno je odvratno. Jo, nažalost sam videla stvarno ovaj tuga. Užas, na tribinama i ruševine i one špricevi i kondomi. A ste čuli za ovaj anegdotu? Kad je dolazila neka američka grupa, tad je posljednji put i bio koncert na Tašu, posle su zabranili, kaže, zbog nesigurnosti hodanja po tribinama. Pitaju ovaj i ovi iz benda, kaže, i ovo su vam bombardovali. Ovaj organizator se spustio glavu, kaže, da. Tako izvuklo se. Pola Beograda bi mogli da kažemo da su bombardovali, pošto pa možda bolje i da jesu. Pa opet kao Feniks iz pepela, Nedo, da se vozdigne. Da pravimo i stariji i lepši. Pa i kod mene u Kneza Miloša, onaj generalštab, to bolje. Opet da nas bombarduje, sruše, jer i rušenje košta ovako bar. Da. Pa ništa. Ako gledate, centrirajte tamo. Da. Mislite li, Nedo, da ova akcija može da pomogne? Jer ja mislim da većina Beograđana stvarno želi da Tašmajdan... Ne, sad konačno sam shvatila da, pošto je medijski stvarno fantastično preopraćeno svaka čast deci koja su vodila ovu nevladinu organizaciju i koje danas to rade, svi znaju o problemu Taša, ceo grad zna o problemu Taša. Pričalo se 5, 6, 7, 10 dana će se pričati i ja mislim da će da stane priča na tom. Nažalost. Ali možda sad kad nas dvoje ovako izađemo sa ovom pričom u etar, možda se nađe neki genijalac koga će da grize savest i koji će da kaže, a što se ne bih ja upisao u mecene, dobrotvore, evo vam pare da sredite tribine. Stavit ćemo mu tamo dobrotvor, pritvor, Tašmajdana. Bistu ćemo mu napraviti. Ne tražimo mnogo. Ne. Samo da se srede tribine i da nas puste na miru i da ne zidaju za sad ništa. Mene plaši, pošto je Tašmajdan u centru grada, super je lokacija, veliki je prostor, kapacitet, da nekom nije u interesu da to propada, pa da se lepo proda. Pa znamo za takve slučajeve po Beogradu onoliko. Čekamo da propade neka divna zgrada pod zaštitom i onda nikne nova staklena. Mada možda još lepše bi bilo. Znam, mislite, tržni centar Tašmajdan. Ne. Sve već Branko Cveć, jedan od promotera akcije, prikukavao da samo to ne. Samo to ne. Spa centar nije loše, zašto? Ispod negde, ispod... Ali u okviru tržnog centra. Pa u okviru stadiona. Jer čovek kad dođe, hoće da i kupi, a hoće i u spa. Neće da kupuje kad ide u spa, hoće se relaksira i da ni na šta ne misli. Da. Ovom prilikom ćemo da prozovemo sve ljude koji mogu da nam pomognu. Pre svega koga ćemo, Nedo? Vi znate Borisa Tadića. Kako je Boris? Boris se, koliko ja znam, obilazi Tašmajdan. Obilazi čovjek, sportista. Čim nešto ima neko plivanje, eto njega. Prema tome, pa njega ćemo da pritisnemo ako ne može niže. Hoćete vi da ga pritisnemo? Mislim da mu je više prijelo vi da ga... Ja mislim da bi ja pustila vama da odrađujete na nižem nivou, a kad dođemo do predsednika, onda pustite mene. Da, Mr. President. Sa zadovoljstvom, pošto predsednika voli. Poštojem. Voli on vas. A ne, to je nešto, izvinite. Idemo sada na Taš da vidimo kakva je situacija. Tamo je naš kolega iz vremenske prognoze, Mamlaz Stamenković. Mamlaze, izvoli. Na stadionu Tašmajdan nekada su se održavale brojne i značajne kulturne i sportske znatne manifestacije. Ovde su bili sportski turniri od fudbala, tenisa pa sve do hokeja. Ovde su nastupale velike i značajne zvezde domaće i muzičke svetske scene. Taš je nekada bio prestižno mesto i mesto kojim su se Beograđani ponosili i voleli ga. Na Tašmajdanu je bila korida, ovde je bilo najveće klizalište u zemlji i Tašmajdan je nekad bio veliki ponos Beograda i Beograđana. Danas je ovo mesto jedna nebezbedna, ruinirana, odvratna i nebezbedna i gadna gadurina, ruina od sportskog centra. Ovo je gadost. Iako se nalazi na svega
par metara od najlepšeg Beogradskog parka Tašmajdan i sa kapacitetom od 10.000 mesta, Taš je danas gotovo potpuno van upotrebe. Mene, znate, moja baka Gospava, još dok sam bio sasvim mali, često dovodila na Tašmajdan, koji je danas u sličnom stanju kao i moja baka. Trune i raspada se. Gadan je. Tašmajdan je u sličnom stanju kao Mamlazova baka, trune i raspada se. A Nedo, kakva su vaše sećanja na neki lepši Taš? Ja prvo da pohvalim glumačke ambicije mog sagovornika, nisam znala za iste, dobro, sad znam s kim imam posla. Jel bi, mogu ja? Šta se treba da pričam, mogu ja malo, moje bake nije raspadnuta, pa nisu sve bake kao Taš. Nemojmo tako, to me malo pogodilo. Da. Bake su bolje od Taša. Bolje su, pa ne, njegova se očigledno raspada. Dobro, pustimo Mamlaza, ajde, da nas dvoje se ispričamo. Nedo, kakve su vaše sećanja na neki lepši Taš? Pa ja ne znam da li sam baš pravi sagovornik za to. Jer, I više ni izlazi na Taš. Višnja na Tašmajdanu, ja sam toliko bila tad mlada da ja nisam ni shvatala gde se snima taj film. Pa stvarno, bila sam 14-15 godina. Ja, a u slatki ste bili. A Tašmajdan Pa svi su bili zaljubljeni u vas. Tašmajdan je bio za malo stariju generaciju i to je bilo strašno in mesto. I čak ja mislim da se beogradska omladina razlikovala po onima koji idu na Taš i oni koji izbjegavaju Taš, jer su na Tašu bile skupocene klizaljke, skupocene krpice, tergal suknjice, farmerke, fensi, sve, što ja kažem, crvena buržuazija sa decom je zauzimala Taš. I ja, neka mi oproste oni koji ne pripadaju tom miljeu, ali ja sam malo sa zavišću gledala u sve to, zato što sam ja novo beogradsko dete i tu je bio konflikt onda starih Beograđana i nas koje su stavili na Novi Beograd, jer nismo sposobni da se izborimo za stan u centru grada, kao što je moj tata, jeste, u spavaonicu. I onda sam ja, zahvaljujući filmu i svom glumačkom, velikom debiju, pre toga sam snimila dva filma, ali ovo je bio debi da postanem popularna, film koji je govorio o mladini tog vremena. I onda sam ja počela da svraćam na Taš. Tako da sam se ja pokvarila, napustila moj Novi Beograd, rolšu i bicikle i počela fancy da jurim dečake koji dolaze na Taš i to mi je bilo jako uzbudljivo. Bendovi su svirali skoro svake subote, igranke su pravljene. Klizala se nisam, ali sam volela da se zaljubljujem svaki 7 dana u novog dečka, a sve tu nešto oko Taša. Ali to je stvarno bilo u nekim 15, 16. Počeli ste glumačku karijeru još kao baš klinka mala, 12-13 godina, kod Puriše Đorđevića, Jutro, Podne, San. Jeste već tada znali da ćete biti glumica? Ili to tad bila igra? Da li sam tada znala da ću doći na Taš, pošto tad nisam sanjala da ću doći na Taš, tad sam još bila novo beogradsko dete na rolšu. Ma kakvi, nisam pojma imala šta se događa sa mnom.